Dajde. Čuji. Spavno je dobro. Budi neće dalje. Ovako. Stajte da mi mjeri. Ajde ovako. Dobro. Gospodin Svetozarević, moram da pitam. Tako je. Ja ne smatram ovo u ovom trenutku nekim događajem koji je od ne znam kakve važnosti u ovom trenutku za Pirot, pogotovo da bude ovde. Piroćanci kažu čapraz divan. Ja sam došao da vam pravim čapraz divan u smislu, jedini sam novinar u smislu, da vas čujem i da vidim kakav performans hoćete da napravite. Tu je i gospodin Milan Petrović koji hoće da ovekoveči ovaj istorijski trenutak. On je isto ulozi novinara sad. Dobro, izvolite gospodine Petroviću, stanite vi ovde da damo dimenziju. Zašto ste zvali medije i gde su mediji i gde je policija? Malko ovako. Zahvaljujem se, pre svega Nešo Bartanešo, zahvaljujem se na tvojoj podršci i na podršci tvojeg. Nemojte smatrati ovo podrškom, ja sam došao, pratim događaj. Kao mediji, u tom smislu. Ovako. Mi smo, trenutno nalazimo se na naplatnoj rampi i na izlazu iz Pirota prema Nišu. Da. Takozvana naplatna rampa. Zapad. Zapad, tako se zove. Evo, pored nas isto prolazi saobraćaj. Mi za sada ne ugrožavamo normalno funkcionišanje saobraćaja i u Pirotu, a još manje na autoputu. Mi smo juče smo pismeno upozorili razne državne organe, od predsjednika Republike, zaključno tu u Pirotu sa gradonačelnikom, sa policijskim upravama i tako dalje, svim koji treba, tužilaštvo i tako dalje, da preduzmu mere u određenim situacijama. Šta je, o čemu se radi? 1. maj u stečaju i Veronika Barać, neka stečajni upravnik, je za preko sutra, 25. zakazali su šta licitaciju i treba da se prodaje deo imovine sa kojom raspolaže gradski Subnor Pirot. Sticajem okolnosti, to se vuče 13-15 godina i više 20-ta godina i šta je suština svega? Suština je što razni državni organi, sada ne nabrajamo, tužilaštvo, sudovi, grad Pirot, katastar, republički katastar, nisu preduzeli odgovarajuće mere koje su propisane po zakonu. Povodom toga, mi smo napisali upozorenje i to se zove, i ovo ništa nije strašno što radimo, zakonom po ljudima. Dobro, zašto smo došli ovde? Danas smo došli i iz nekih razloga smo odlučili šta? Da ipak ne blokiramo danas autoput. Došli smo samo sa 5 automobila, kao što vidite, kao znak upozorenja. Dobro. Znači, ovo je baš ne 5 do 12, kao što smo zakazali simbolično ovu konferenciju u 11.55, već baš je minut do 12. Ukoliko državni organi, za preksutra državni organi nadležni, ne stopiraju i obustave prodaju licitacije, savjet borac licitacije katastarske parcele na Vrelu, koja je 100% u vlasništvu savjet borac. To je poenta. Kakvi se sporovi... Kog savjet za borac? Subnor Pirot. Dobro. Idemo dalje. Dobro. Prema tome, ovo je zadnje upozorenje. Da li ćemo za dan, dva ili za pet izaći na autoputu sa 30 do 50 automobila? Da li ćemo izaći? Da li nećemo? Mi smo danas imali naši organi okružnog i gradskog odbora. Dobro. I donijeli smo odluku šta? Da ne izilazimo, nego smo samo došli predstavnici pet ovde ljudi, ja kao predsednik okružnog odbora, predsednik gradskog odbora Ivan Jovanović, član gradskog odbora, pa i Milan Petrović je član gradskog odbora, što možda neki znaju, ne znaju, tako dalje. Ste s ljudima iz grada razgovarali? Sa ljudima iz grada, jesmo, sa Milošom Colićem smo, i sa zamjenikom. Mi ćemo danas da uzmemo izjavu njegovu. Miloša Colića uzmite izjavu, sa njim smo na vezi. Što, Vladan, šta? Nisam teo da trećem, u svakom slučaju nije bitno, ali sve u svemu šta iza svega stoje lično gradonačelnik, u smislu šta nema ništa loša, oni su uzeli tendersku dokumentaciju i hoće da kupe tu spornu parcelu koja je prodata 2006. od 1. maja Tigru, a 2016. Tigra prodata. Eno ovde policiju. Ako, nije prodata, to su drugi. Da. Idemo dalje. Prema tome šta je sporno? Ja bi ovom prilikom, šta, žalba, znači možda je slobodno Akačić... Nemojte, vi ste mi sve to poslali, sve imam ja. Žalba, još nešto samo da kažem sledeće. Ne, kažete mi za gradsku upravu, oni hoće kupe ovo, a vi ne dajte da se kupe. Ne, sad ovako, postoje samo 7 predloga prema, postoje 7 predloga. Subnor Pirot,
prema gradu Pirotu, odnosno tada opština od pred 2016. Dobro. Prvi dopis je iz 2004. Jovan Lilić ga potpisao. Drugi dopis, Velimir Svetozarević, advokat u penziji, šta? Dobro. Znamo ko je bio kao zamenik Jovi Liliću. Dobro. 2006. 2009. ja sam potpisao kao predsednik opštinskog odbora. Posle toga imam još 3, 2010. 11. i izvini još... Pustite prosto, dajte mi konkretno šta sad. Sedam predloga još od 2004. da dajemo gradu Pirotu normalno šta, za turističku organizaciju i tako dalje, da se, hvala Bogu, to gore razvija. Međutim, 15 godina, Vladan Vasić neka objasni zašto stoji 15 godina taj dom, to sam mu rekao da će pre ili kasnije mene kao predsjednika, moje saradnike i njega, da neko pita zašto stoji dom 15 godina gore nesređen, ja po sad smo mogli za 15 godina. Pa ne, ali ako se vodi kao vaš, to bi ga oni sređivali. Jeste im vi dozvolili da ga sređuju? Sedam predloga postoji. Iz 2010. 21. januara smo dostavili, bili smo na razgovor sa današnjim Milanom Popovićem. Bili smo petočlana komisija, o čemu imamo zapisnik. Nudili smo i tad Milan Popović, mora da ga spomenem, koliko hoće možda da rip, da skače i tako dalje. Tražio je od nas, od mene lično, kao predsjednik. Ajde, kratko, smrzli smo se. Tražio je šta? Da donesemo odluku organima, da poklonimo gradu Pirotu, šta? Spomen dom boraca i tu livadu. Milan Popović je tražio 21. januara 2010. godine. Zašto niste poklonili? Pa zato što ne možete, to je spomen. Sad slušajte, Milan Popović priča isto malo, da kažemo sad šta, ne bulazi vlada. U skupštini kada je već 29. oktobra. Mi bi bili zainteresovani da kupimo spomen dom boraca. Sramota da gradonačelnik i zamjenik šta, spomenik se ne može kupiti, može samo da ga uzmemo na korišćenje, da ga prenosimo i tako dalje, a to je vlasništvo šta, Subnor Pirota.